Casal Maggiore je grad u neposrednoj blizini Parme, mali italijanski grad u kom igraju dve velike devojke, Ana Antonijević i Mina Popović. Zdravo, dobrodošli. Hvala na dobrodošlici. Nadam se da ste dovoljno upoznali ovaj grad, da možete i nas da upoznate sa Casal Maggiorom i sa tim kako vi ovde provodite vreme i kako živite. Nadam se da ćemo biti dobri domaći. Sigurna sam u to. Hajde prvo da krenemo. Ja znam da ste obe nedavno stigle, Ana nešto ranije, pa je Mini mogla da pripremi teren. Vidimo kako su bili tvoji prvi utisci i kako ste se snašli. Pa što se tiče prvih utisaka, zapravo ja kako sam stigla u grad, mi smo otišli 7 dana na more. Bili smo u Forte di Mare, tako da smo taj neki period od 7 dana proveli malo radno, malo uživanje, iskoristili smo još sunca na moru. Kad smo se vratili, radili smo taj neki bazični deo priprema. Nismo imali puno vremena da obilazimo i da, kako ste rekli, da spremamo teren, ali ali nadam se da ćemo u narednom nekom periodu uspeti da malo više upoznamo grad. To je bio lep doček na moru, međutim, Mina, ti nisi imala baš tu sreću, ti si došla pravo u grad. Da, ja sam propustila taj lepi deo i došla sam evo na ovo neko sumorno, hladno vreme. Doduše, bilo je lepih dana i dok je bilo sunčano, stvarno je bilo lepo. Eto, ima tu, pokazat ćemo vam kasnije i šetalište pored reke, tako da eto, za te neke slobodne trenutke nađemo i mi ponešto da se zabavimo i opustimo. Koliko god je Ana tebi pripremila teren, ti si ovde negde glavno u cijelo ovoj priči zbog toga što ti je ovo već koja sezona pored u Italiji? Peta, da. Dakle, već govoriš, vladaš italijanskim jezikom? Jeste, tako je, da. Već više mene doživljavaju kao da sam stranac i već sa mnom negde tu pričaju i razgovaraju, komuniciraju kao da sam jedna od njih, što mi nekad ponekad i ne prija toliko, nekad ne bi baš vola da znam sve i da čujem, da. Tako da, jeste, peta godina, eto, tu sam negde kao domaća, što se kaže. Ana, kako je tebi sve ovo izgleda posle Ciriha, posle Kane i posle Turske? Pa, na prvi pogled lepo. Kao što svi znate kakav život u Italiji, lepo, mirno, pogotovo u ovom malom gradu, ali negde je drugačije. I od Istanbula, gde sam bila od 17 miliona stanovnika, u ovaj mali grad se preseliti je lakše. Ali neko novo iskustvo vidjet ćemo kako će biti u narednom periodu, tako da za sada je sve okej. Da li ti, Mina, drži časove italijanskog jezika? Ne, još uvek, ali mi dosta pomaže što se tiče videa, prevoda na treningu i tako nekih stvari koje moram da znam. Tu mi dosta pomaže, ali nadam se da ću početi malo da učim. Priča ona već. Zato što priča, mislim priča, razume već dosta toga, da. Ali ona koristi ono što sam ja malo prepričala, što ja ne mogu da više iskoristim, kao da se pravim da nešto ne razumem, ona to vrlo dobro koristi. Ali to da, tu smo da pomožemo jedna drugoj, mada se u našoj ekipi, mislim, više čuje srpski jezik nego bilo koji drugi. Jeste vas ne najglasnije? Pa mislim da jesmo, da. Ali mislim da nije iz tog razloga, već što imamo još jednu Hrvaticu u ekipi. Rođena je u Francuskoj, ali je Hrvatica. Imamo Slovenku koja također priča srpski, tako da nas četiri, ne da smo najglasnije, već vodimo glavnu reč, da. Odlično, nadam se da ste vas preuzeli glavnu reč i na terenu, svaka na svojoj poziciji. Da nas ne bi. Ne bismo. Da ne ostanemo u Italiji. A mislim da sa dve Srpkinje u terenu i ekipi, mislim da je to negde ona uloga koja nam je već unapred nametnuta, jer mislim da svi znamo da je naš taj neki mentalitet malo, eto, specifičan, možda drugačiji od njihovog i od bilo kojih drugih devojaka iz bilo koje druge zemlje, tako da mislim da je to negde ono kao već unapred nama kao negde predodređeno da moramo da vodimo glavnu reč. Tako da, ajde, snalazimo se nekako, valjda. Ana je dizač, ona mora da vodi. Ja moram, tako da. Ali je nabavljaš loptu? Naravno. Kome će ako neće njoj? Naši smo. Tako je. Šta sam još htjela da pitam? Kako vam je organizovan život ovde? Dakle, šta ste dobile od kluba? Kako se snalazite
za hranu. Ja verujem, Ana, da je tebi malo neobičnije, s obzirom na to da si navikla na neki drugi način ishrane. Drugi način ishrane. Komplet lepinja je komplet lepinja, da se zna. Pod broj jedan, to mi jako nedostaje. Snalazimo se. S obzirom da imamo dva treninga, mora se malo pažljivije, bolje jesti. Tako da smeta mi naravno malo njihova ishrana i ne volim paste, špagete, ali borim se. Šta spremaš? Šta je tu je? Spremaš ručak nekad? Pa uglavnom se tako nađemo i odemo negde zajedno u restoran, jer između ta dva treninga koje imamo, uglavnom imamo jako malo vremena i nije baš da smo, to jest ja pričam u svoje ime, nisam neko ko voli da provede dosta vremena u kuhinji i da sprema bog zna šta. Mama me izgleda razmazila previše. Tako da uglavnom odemo negde u neki restoran i tako pojedemo po nešto njihovo tako napolju. Ali bude ukusno uvek. Našli smo jedno mesto gde sam je ja odvela od prvog dana i dopada nam se, tako da snađemo se. Našli smo jedan restoran koji je stvarno... Nešto na kašik. Jest. Da, da. To mi se sviđa, zato što imaju uvek čorbice. Ima svaki dan čorbice različite. Tako da, okej. Okay. Kako društveni život? Hajde, posao je posao, da kažemo. Nikako. Da je posao. A kako društveni život ovde? S kim se družite? Kako provodite vreme? Ima li izlazaka? Ima li momaka? Pa ovde nema. Mm-hmm. Zato što ako želim da izađemo, to mora biti ili Milano, koji je 2 sata vožnjom odavde, ili ne Parma, na 30 minuta, 40. Tako da, što se toga tiče, iskreno i nemamo vremena. Počeli smo da igramo, 3 utakmice smo već odigrali, tako da kafica između treninga, posle treninga, to da. Ovo drugo, teško. A vam nedostaje? Kako kada? Meni ne, iskreno. Ja sam u ovoj grupi malo starijih, tako da mene je prošlo. Tako sa da ne. Dobro. Mirno, ovako lepo mi je. Da. Dobro, imamo sreću da nam je ekipa prilično, što volimo da se našalimo, da su svi blesavi, da niko nije normalan i da volimo tako da se skupimo kod nekog u stanu ili ne znam, negde tu u nekim tim ovim mestima u ovom gradu, nije da ih ima puno, ali eto tako neki, što se kaže, lokalni kafić. I da se zajedno tu malo podržimo, popričamo posle utakmice, treninga. Uglavnom kad nešto ne ide kako treba, pa onda malo da se oraspoložimo, tako da ajde, eto, ekipa za sad nije loša, pa imamo bar to. Jesen je, ide zima, što znači da bi valjalo negde obnoviti tu zimsku kolekciju u ormarima. Milano je blizu, kako ste to planirale da rešite? pa to ovde u Italiji stvarno je to najmanji problem, ja mislim. Možda je najveća dilema gde otići, od toliko ponude. Stvarno ima puno mesta na kojima može da se šopinguje, puno outleta, evo Ana je već bila, rekla mi, u jednom outletu blizu, koliko sat vremena odavde, tako da možda na neki slobodan dan odemo tamo. Napravljen je kao mali gradić, sastavljen je, ja mislim, od 120 prodavnica, tako da u tom, na jedno mesto ako dođe, možeš da se izabere sve što se poželi. Koliko jedno žensko vremena može da provede u 120 prodavnica? Pa, ja sam iskreno bila ceo dan. Bila sam... Otišla u 11 ujutru do 6 uveče. Eto, ako se može tako nazvati, sa pauzom za ručak. Sa koliko kese si se vratila? Stalo sve u auto? Ne smem da kažem. Slobodno. Ne smem da kažem, tu će me neko. Sa previše ili premalo? Previše. Da. Dakle, računam na pun gepak, mesta za suvozača nije bilo. Tako. Dobro, da ja mislim da je sada vreme da sedemo negde, popijemo kaficu. I ja isto. Ili da plažemo se. Nešto na kašiku, šta god ili na kašiku, ili na kaficu, kako vi hoćete, mi domaći. Pratimo se. Koliko, vas tri, ne, vas troje. I ja ću... Ćao! Tre kapuće. Un ginseng. Grande. Si, grazie. Ja ću da platim. Ima da me nerviraš. Jasno. Sari, ja ću možda prišao.
opet da se svađamo. Stari, ja sam morala da me slušaš. Svađamo se uvijek, šta da radimo? Ne da mi nikad. Ali da sam se za novčanik i kreće svađa. Laže, mora da slušaš. A to je ono po srpski, ovdje u Italiji toga nema. Svako svoje i kući. Istina. Evo ja ću poneti i za vas. Probaj. Probat ću. Grazie. Zašto nismo dobili je... listić ili srce? A evo ovdje ima srce. Ovo je, to je za mene. Ana, ja koliko vidim, tvoje i moja kafa su iste, a Mina, šta ti piješ? Moje je, zove se ginseng, to je kao od neke biljke, korova, ne znam ja čega. Uglavnom ima kofeina, ali nije klasična kafa. Jesi to ovdje u Italiji počela da piješ? Da, jesam, da. I baš mi se dopalo, evo možete da probate, ako vam je interesantno. Nisam baš sigurna, jako mi čudno zvuči. Ana, jesi ti, ste opet poprimile zapravo taj italijanski manir da se pije kafa ujutru, podne, popodne itd.? Ja i dalje pijem našu domaću kafu, tako da volim da popijem espresso, ponekad i kapućino, ali uglavnom je to kod kuće domaća kafa, tako da eto, ja se držim toga. Ja ne, ja iskreno da vam kažem, prođem čak i 2-3 dana da nekad i ne popijem kafu. Stvarno retko pijem, ovo je prilika sad da popijem, ali retko. I isključivo ako pijem kapućino. Ne da se napraviti italijanku, ne. Koliko ja vidim. Nikako. Dakle, lepinja i domaća kafa, to je ono što, da. Što vam je glavno ukazalo Mađore, bez obzira što ste u Italiji. Devke, hvala što ste izdvojile vreme za nas. Jako mi je drago što smo vas posetili i eto mogli da vidimo gde stanujete u ovom trenutku. A kako će biti sljedeće sezone, to ćemo da vidimo. Hvala vama što ste došli i da nas običate. Sve najbolje u ovoj hvala. Sezoni. Da budete prvakinje, vi ste na to navikli, drugačije i ne umete. I evo jedan pozdrav za sve naše gledalce iz Kazan Mađara. Ćao! Ćao!